Nastavljamo naš jutarnji program. Naš gost ovoga jutra, jedan od lidera prvobitnog pokreta otpora Srba na Kosmetu, gospodina Miroslav Šolević. Gospodin Šolević, dobro jutro, dobro nam došli. I naš gost ovoga jutra, kolega Milomir Marić, dobro jutro, dobrodošli. Nekako baš volim da vas najavim. Pomaže Bog i srećan vam Vidovdan. Evo, Bog vam pomogao i takođe. Gde si ti bio u vreme istorijskog govora Slobodana Miloševića na Gađimestanu? Pa ja kao jedan od glavnih organizatora tog skupa, ali malo više iz pozadine, mi već nismo igrali tu ulogu koju smo ranije. Jeste vi bojali da će Albanci da se ubace među Srbe i da će pucati na Miloševića? Ne, nikad. Je bilo govora da spremaju atentat? Ne, to je samo bilo neke podmetačine, nema veze. Tad je bilo sve apsolutno pod kontrolom. I mediji, i štampa, i država, i ove agencije. I Albanci. I Šiptari, Šiptari. Albanci ne, Albanija je susedna država. A ovi su naši Šiptari i zato se oni toliko trude, jer kad kaže Šiptar, a to je u njihovoj svesti i u propagandi, to je srpski Albanac. E, zato se bune. Šta znači Šiptar? Šiptar je na šiptarskom jeziku Albanac. Znači, Šiptari su naši i to zaista jeste. Pa ti znaš da su oni pobili mnogo više Šiptara nego Srba. Pa evo, hvalio se i Haradina i ostali u Hagu, i Miloševiću, i Milutinović, i Jovici Stanišiću, da oni nisu ubili svi zajedno toliko Albanaca koliko ubio Haradina i... Pa verovatno je to istina, verovatno. Čak i ovo sad, ovo što im sude, to je za ubistva Albanaca, a ne za ubistva Srba. Pa dobro, Srbi su potrošna roba po NATO-u. Ne, dozvoljeno. Ne može niko da bude osuđen ako ubio Srbe. On može da bude nagrađen da dobije Nobelovu nagradu, da mu daju nešto. Ali je propalo sve ono zašto se ti bori? Ne. Sve je to živo, ali je trenutno potisnuto. Čekaj, ti si se borio da Srbi na Kosovo imaju prava, da Kosovo posle Ustave iz 74. se vrati u okvir Srbije. To sve je propalo. Ništa drugo nismo tražili nego ravnopravno življenje i da prestane majorizacija. Ti kuda si radio za Albance? Evo, iselio si Srbe sa Kosova? Ne. Ja dok sam bio na Kosovu, ne samo ja, nego Kosovo. Čekaj, na kraju su i tebe iselili iz Kosova? Ne, mene nisu Šiptari, mene iselila Mira Marković. Naravno da je to slobini ljudi. Došao je Draško Milićević, još je živ, pa ga pitajte. I rekao, šef je naredio da te sklonimo zbog tvoje lične bezbednosti. Znao sam ja da te ne bi ubio Albanci. Da me ne ubio Šiptari. Nikad Šiptari nisu, jer ja sam poslao poruku Azemu Vlasu i ovima da ja garantujem njima život svojim životom i njihovoj deci bezbednost. I Šiptari su to odmah preveli da ovaj, ako mu se nešto desi, ovi da zaborave na svoje familije. Ali evo, Albanci imaju besu i kad si ti bio u nekim neprilikama porodičnim, oni su ti pomogli. Ne, uvek. Uvek i dan danas mogu kod bilo kog Šiptara da odem. Ljudi ne mogu da veruju da ti možeš da uđeš na Kosovo, da poštovanje uživaš među Albancima, iako si bio vođa Srba sa... Ne, ne, verovatno me nijedan Šiptar ne voli. Ali ozbiljan Šiptar koji se ozbiljno razume u politiku me poštuje. Svaki Albanac na Kosovu zna da si vođa Trećeg srpskog ustanka. Znaju. To znaju i priznaju i to poštuju. Jer sam držao reč i ostao sam dosledan svakom svom javnom kazivanju. Ja sam sve radio javno. Ja sam verovatno prvi uveo potpunu transparentnost u ono što se radi. Za mnom nije imala policija. Džabe je policija trčala za mnom kad sam ja to sve javno govorio. Ja ništa nisam krio. I to je bila naša najveća snaga. I to je Duško Ristić, naš najsposobniji političar u Jugoslaviji u to vreme rekao. Evo ga, Milo Đukanović na Gazimestanu. Evo. To je snimak, ako se ne varam, to je iz 89. Ali tu je i Milo Đukanović, tu su i razne diplomate. Ovdje je bio taj govor i sada me zanima šta je danas bilo šta drugačije od toga što je tada rečeno. Šest vekova kasnije, danas opet smo u bitkama i pred bitkama. One nisu oružene, mada i takve još nisu isključene, ali bez obzira kakve da su, bitke se ne mogu dobiti bez odlučnosti, hrabrosti i požrtvovanosti. A kažem iz režije, ima prilog, ne moram ja da čitam. Hajde, pogledamo prilog. A bolje čujemo Miloševića. Ajde. Sigurno bi ubedljivi nego ja. Dobro, sugeravam drugovi. Šest vekova kasnije, danas, opet smo u bitkama i pred bitkama.
One nisu oružane, mada i takve još nisu isključene. Ali bez obzira kakve da su, one bitke se ne mogu dobiti bez odlučnosti, hrabrosti i požrtvovanosti. Bez tih dobrih osobina koje su onda davno bile prisutne na polju Kosovu. Naša glavna bitka danas odnosi se na ostvarenje ekonomskog, političkog, kulturnog i uopšte društvenog prosperiteta za brže i uspešnije približavanje civilizaciji u kojoj će živjeti ljudi u 21. veku. Zato nam je bitku pogotovo potrebno junaštvo. Razume se nešto drugačije, ali ona srčanost bez koje ništa na svetu ozbiljno i veliko ne može da se postigne, ostaje nepromenjena, ostaje večno potrebna. Eto. Evo, videli smo jedan... Aktuelan je i dan danas. Sve. Evo, ja bih potpisao ovo što je rekao. Sve. Sve bi, i verovatno svaki pošten Srbin bi to potpisao. A govorilo se da on najavio, ako ne može institucionalno, borit ćemo se van institucionalno. Mnogi su u Zagrebu, Ljubljani, Sarajevu, nagoveštali da je Milošić najavio rat. To je sve NATO propaganda, ali tad se ne vidi kakav nam zločin sprema NATO. Znači, ono što je NATO radio, uključujući i bombardovanje kao završni čin, sve je to potvrdilo ove Miloševićeve reči. Čekaj, on bio vizion, shvatio šta nam se... Ne, nije u potpunosti. Ali ovo što je rekao, ovo je potpuno utemeljeno, znači to je jedna neprestana borba. On tad nije verovao da je NATO spreman da to uradi. Ja sam to i u tvojim emisijama rekao. Dobro, ali 91. već najavljuju da će Beograd biti bombardovan. Doneo je Kongres i Senat Amerike nekoliko rezolucija o kršenju ljudskih prava na Kosovu. I čak je Milošević i primao one Srbe iz Helen Delić Bentley. Mnogi su čak... Milošić govori da se skloni, da bude bankar u Americi, da ne bi bombardovali Srbiju. Već, znači, od tada oni govore da će bombardovati Srbiju. Zato što 81. godine NATO pokušaj, znači sad je to jasno da je to uradio NATO, demonstracije na Kosovu su organizovali NATO. Ali istoričari su govorili da su Rusi organizovali te demonstracije. Da bi razbili Jugoslaviju s juga. Trebao je rat da počne na Kosovu. Ne, odcepljenje. Sa malo čarke, ali odcepljenje da krene odatle. Smatrali su da im je to najpodesniji deo. Da je to mek trbuh Srbije. Da, bome i da je to najpodesnije i obzirom da je to svetinja srpska velika. I pre Slovenije, i pre Hrvatske. Sve, sve. E, pošto je NATO jedan ogroman sistem, on ne donosi odluke preko noći. Onda su oni čitavu deceniju pravili... krug kako da okrenu, pa umjesto 81. da krene razbijanje Jugoslavije, onda je tek 91. krenulo preko Slovenije i Hrvatske. Oni imaju vremena, oni mogu da čekaju. Oni ima se ne žuri nigde jer su bili vladari u to vreme. Jer šta je NATO? NATO je oružana pesnica te takozvane duboke američke države. Ali odnosno... u početku su vas sa Kosova smatrali nacionalistima da rušite Jugoslaviju. Čak i Milošević u prvo vreme nije shvatao opasnosti za srpski narod. Jedno vreme vas niko u Beogradu nije hteo da primi. Primio vas je Ivica Račan iz Hrvatske, koji je bio zadužen za međunacionalno... U redu, ali je bio je član predsjedništva CKSKU iz Hrvatske, kao numero jedan, pošto je svak... Ne, on je bio zadužen za međunacionalno odnosi u CKU. U redu, ali je bio vrlo visoki funkcioner iz Hrvatske, a u CKU. Jer tad kad smo organizovali one prve demonstracije... Čekaj, vas su srpski policajci tukli u Pionirskom parku? Ne, nisu, ne, posle. Oni su dali rok. Tražili su, kaže drug, došao je Dušan Stupar. Došao kod mene. Kaže, ja sam Dušan... Danas je šef DB-a u Beogradu. Da, u Beogradu. I došao kod mene i kaže, ja sam Dušan Stupar. Ja kažem, drago mi je. A ovaj Mijačić, koji me pratio lično, ne mene, nije on moj pratioc, nego i službe. On mi je rekao, izvini, ja sam od ovih što ih vi zovete sa užasnog odeljenja. I on kaže, to ti je načelnik DB-a Beograda. Zaista nisam znao. Ja kažem, izvolite druže, drugovi smo bili tad. Kaže, došao je drug Račan, tamo je, kaže, nastao haos. Svi su novinari, 120 stranih novinara je bilo na sednici CK u zgradi Skupštine. Na sednici ovoj celog
centralnog komiteta. I kaže, kad ste vi počeli ovde da demonstrirate, oni su napustili i svi su sad među vama. I kaže, Račan traži razgovor sa vama, da odredite jednu delegaciju. I mi tu, Kosta, Boško, ja, ova družina, odredimo njih sedam. Oni odu, primi gore na sprat Račan i Račan kaže, a gde je Šolević? Kaže, on nije tu. Koga hoće drugog, ali on mora dođe. I ja dođem i on kaže, druže Šoleviću, imate 15 minuta da napustite Pionirski park. U protivnom, država će da primeni prema vama sva sredstva koje stoje na raspolaganju. Doslovce je tako rekao. Pa ja kažem, druže Račan, a imali smo mi izjutra s njim razgovor u zgradi CK, ono 12-13 sprat, ne znam koji je. Srbija je bila valjda na 10. 11. i 12. ali nebitno je. Pa ja kažem, pa čekajte, molim vas, ko može ovoliku masu da organizuje za 15 minuta? Onda kaže 40 minuta. I ja izađem napolje i kažem ovim mojima, kažem, ljudi, za 40 minuta moramo da ispraznimo park, inače ćemo imati problema. Oni, izdajnik, izdajnik, izdo, izdaja, izdaja, počeše da skandiraju. Ovi koji manje znaju, ne znaju te igranke. A mi smo završili posao. Mi smo došli na sednici CK da im kažemo, uveče nas je molio dan ranije. Mi smo bili, primio nas je ovaj general Gračan, Pera. Dono nam ćevape, kaže, jeste vi gladni, jesmo. I on zva onog jednog od činovnika, donesi ljudima ćevape. Kad se Miloševića vide? Mnogo kasnije? Ne, znavali smo se, mi smo već bili u ozbiljnoj komunikaciji sa njim, ali partnerskoj, ovi koji pokušavaju da sad kažu kako smo mi bili neki Miloševićevi potrčkovi, mislim, grdno greške. Mi smo imali sa njim partnerski odnos. Jeste li vi stvorili Miloševića? Ne, Miloševića je stvorila partija i pre svega Ivica Stambolić, Ivan Stambolić. Znači, on ga je sve vreme vodio, on je uvek uz njega napredovo. I kad je došao na čelo gradskog komiteta Beograda, nama se svidio i mi smo procenili, evo jedan novi lik, ajde uspostavimo neku komunikaciju sa njim. Nismo uspeli, nije hteo. Nije hteo Milošić? Nije hteo nikakvu komunikaciju. Pa mi smo ga u Kosovo polje bukvalno doveli na silu. Jer on je došao i odredili su mu 12 mesta gde će da se sretne sa drugim. A govorilo se da se on uplašio od te mase i kad su počeli albanski policajci da tuku Srbe, da se nešto u njegovoj glavi prelomilo i on je izašao i rekao niko ne sme da vas bije. I to je njega dovelo na čelo srpskog. Šta mu je bilo u glavi, ne znam. Izlazili smo zajedno. Jer on je, došao je ovaj njegov visoki ćelav, je bodyguard, nasledio ga je od... Senta. Ne, Senta je posle došao, onaj ćelavi crni što je bio sa Stambolićem godinu dana ranije. Ja sam tako njega upoznao. On je došao kod mene i kaže, druže Šoleviću, napolje je sukob između policije i naroda. Pa kajem, šta? Pa kaže, idite, recite predsjednik. Pa kajem, ti mu kaže. Pa kaže, nemojte, molim, a znate moju funkciju. Ja dođem tamo, stanem ispred njega, tad smo se prvi put videli ovako, teta, teta. I ja kažem, druže predsjedniče, napolje policija tuče narod. Pa kaže, izađite tamo da se smiri, to on meni kaže. A ne, prvo me pitao, ko ste vi? Ja kažem, ja sam Miroslav Šolević, kao ne zna me. Kako me ne zna, ja sam tad bio u medijima, malo te neka u ovoj tvojoj emisiji. I ja kažem, ne, ne, predsjedniče, morat ćete vi da izađete. On je bio kao ovaj papir, beo kao kreč, sav uplašen, ja sam išao kao drugi čovek iza njega. I kad je izašao napolje, onako... Veliki je strah i on je bio svestan šta je sve u igri i šta je sve na kocki. I onda je rekao, niko ne sme naroda bije, ali onako, ovako, da kažem, ustrešen. I onda, kad je počelo slobo, slobodo, gde, kaže, odakle bi ja mogao da se obratim? Ja kažem, evo ima ovde gore jedna kancelarija, a to je nekad, šta je sudbina, nekad to je bila moja kancelarija u tom promet servisu gde sam ja imao prvo zapošljenje. I on ode gore i sa prozora kad je rekao, niko ne sme da vas bije. Kasnije je rekao, osim moje milicije. Ne, onda je pozvao miliciju na vas. Tako smo mu mi ono što se u narodu kaže osedvali konje. Niko ne razume šta je Slavko Ćuruvija radio pored Miloševića kad izgovara te rečenice. Slavko Ćuruvija je došao, imao je bradu, dobro se sećam, ja se kasnije s njim... Je on bio funkcioner državne bezbednosti? Funkcioner državne bezbednosti, ali kog ranga ne znam. Bio je neki viši čin, jer ne bi došao... On nije kao novinar pratio. Ne, kakav crni novinar, sigurno, DB, sa ušnog odelenja je on bio tad. I prvi dolazak i drugi dolazak sam Miloševića. Znači on je pratio Miloševića i prvi i drugi? I službe, da. Verovatno sad kako to ide, ne znam. Jer ovde je bio neki Stanišić,
odnosno neki Staniša koji nas je uvek sačekivao kad dolazimo u Beograd. Znači, je li Jovica Staniša? Ne, ne, Staniša mu je ime. I taj nas je uvek sačekivao i onda prvi, a onda su se kostrešili na nas. Kad je stvar krenula da ide bolje, onda on dođe kod mene i kaže, Šole, šta planirate? I ja mu kažem, idemo tamo i on odmah motorolom on u policiju rasporedi da nas ne diraju. A kad smo prvi put ušli nasilno u Skupštinu, 26. februara 86. Tad je taj što je bio komandant Božović, komandant specijalne brigade u Kosovu koja je imala 1000 pripadnika, on nam je rekao, razvucite se malo da izgleda da vas ima više, naš je bilo 120. Eto, to je prvi put da pripadnik policije nama pomogne na neki način. I evo, čuli smo taj govor koji je i dan danas, kao što ste rekli, ne samo aktuelan, nego i bit će još ko zna koliko godina, isto tako na Vidovdan je Slobodan Milošević napustio Srbiju i nikad se više... Jeste, nažalost, izdajnički režim ga je tad isporučio kao poslednje kriminalce. Ali, kao što rekao smo, istorija se i dalje piše. I upravo ta istorija i o ovome ćemo tek govoriti. Ali evo, sad gledam ove snimke sa Gazimestana. Sećam se, ceo Beograd je došao da sluša Miloševića, bio je i Vučević kao izveštač NIN-a, ali bio je i Zoran Đinđić koji je doveo neke nemačke profesore tamo gde je doktorirao da vide srpske manastire. I on je slušao govor Miloševića, a onda je odveo te nemačke profesore da vide Dečane, Pećku, Patrijaši u Gračane. Pa Vučelića sam znao i pre toga, on je pravio jedan intervju sa mnom u NIN-u, a Đinđića tad nisam uopšte znao. Međutim, taj establishment novinarski kompletan, uveče smo pravili procenu koliko će sutra biti ljudi na Gazimestanu. I onda su počeli 700.000, 800.000 miliona. Ja kažem, vidite, vi da saopštite 2 miliona. I to smo dogovorili u kancelariji kod Voje Živkovića pokojnog. Da saopštite... 2 miliona ljudi bio. Da bude, ne, pa kakvi 2 miliona. Ja ti si rekao. Da, bilo je 350-400.000, pravili smo matematiku. Toliko autobusa puta 50, toliko vozova puta 2000.